Prava poslastica za ljubitelje pisane riječi uslediće 3. oktobra. Naime, radi se o promociji knjige Kameleon, autorke naše sugrađanke Mirjane Mine Stojelković. Fotografijama kojima prigodno propraćuje svoje misli i stihove, Mirjana je dopunila sliku šarenog svijeta i dodatno oživjela stranice svoje knjige. Pisanjem je krenula da se bavi od ranih školskih dana, tačnije od 7. razreda osnovne škole. U srednjoj školi je usledilo pisanje kolumni, a nakon toga i misli, citata, pa čak i pesama. Prva napisana Mirjanina pesma nastala je na obližnjem Aleksandrovačkom jezeru. Inspirisana baš jezerom, tada je nastala pesma Vrlo sam nežna. Kameleon menja boje i zbog toga će, nadam se, ova knjiga poput Kameleona svima doneti boljitak, u svakom pogledu, nove ljubavi, nova prijateljstva, te iz tog razloga i nosi ovaj naziv. Jednostavno, moje pesme i misli nastaju u svakodnevnom životu. Kad vidim neko lepo drvo, cvet, list, ja o njemu pišem, o moru i tako. Beograd me veoma inspiriše, tamo znam da budem po 5 dana u sobi, da ne izađem, jedino da jedem naravno i onda pišem. Na pitanje u čemu nalazi inspiraciju, Mirjana ističe. Znate kako, dugi niz godina sam se bavila skupljanjem, prikupljanjem, ali mojih, a i tuđih misli i onda sam to rešila da podelim sa svojim dragim sugrađanima. Pa jedna pesma recimo mogu da napišem za 3,5 sata, a neka nastane i veoma brzo, za 10-15 minuta, zavisi od mesta, od situacije, inspiracije. Sada odlučila i osmelila se da pokažem svojim dragim, ponovo kažem, sugrađanima. U tome me je najviše podržao najstariji sin, moji profesori, pokojni profesor Momčilo Zlatanović sa Učiteljskog fakulteta. Mnogo su me motivisali, podržavali, moja mentorka metodike srpskog jezika i književnosti Stana Smiljković, kao i profesor srpskog jezika i dečije književnosti profesor Tihomir Petrović. Knjiga Kameleon izdata je prošle godine uz finansijsku pomoć grada. Finansijski me je podržao grad i veoma sam zahvalna zbog toga. Promociju knjige očekujemo 3. oktobra, zavisi od vremenskih uslova gde će biti, pretpostavljam da će biti ispred Borine kuće. Svima onima koji bi da se osmele i krenu njenim putem, Stojilkovićeva poručuje. Ono što volite, zapišite i osmelite se da to podelite dok ste u mlađim godinama. Ne čekajte mnogo na to. Ali nikad nije kasno. Nikad nije kasno, tako je. Kameleonom je Mirjana zakoračila u čudesni svet pisaca svojim i citiranim mislima i pesmama kojima okrepljuje sebe i ljubitelje pisane reči. Ljubavlju koju bezrezervno daje srcem deteta, a razumom žene koja se bori sa stradanjima, Mirjana otkriva svoje misli kao tajnu, neskrivenu od nas. Nesputana u svojim težnjama i idealima, ona prkosi nesreći i sreću pronalazi u pisanju. Vrlo sam nežna, nazovi me Kamilicom. Prsti su mi krhki, prave crkve po tvojoj ruci. Moji nokti, perca, anđelskih krila miluju. Ja sam leto, jesen, čak zima u proleće. Da budem s tobom želim, pokazat ćeš mi zemlju. Hodat ćemo od jezera do jezera. Ribe su dve, ptice grade gnezda. Mi stojimo na istom mjestu. Mirjana osim priprema za promociju uveliko radi na zbirci fraza i izraza na lokalnom dijalektu, dopunu knjige Kameleon, kao i knjizi za decu pod nazivom Dete i leptir. Neka Kameleon meni, vama pogotovo i svim našim sugrađanima obuji životne trenutke najlepšim bojama.